Nakon 16 godina u Demokratskoj stranci, prvi poslanički mandat je stekao tek kada je izašao iz nje. Gost emisije 15 minuta je gospodin Blagoje Bradić, narodni poslanik Grupe Zajedno za Srbiju i bivši direktor Niške filijale Fonda za zdravstveno osiguranje. Gospodine Bradiću, dobrodošli u studio Južnih vesti. Hvala vas naša. Evo da krenemo sa vašim slučajem. Sa mesta direktora Niške filijale Fonda za zdravstveno osiguranje smenjeni ste 2013. Da. Pre nego što vam istekao četvorogodišnji mandat. Viši sud je poništio ovo rešenje o smeni i utvrdio da je ona bila nezakonita. Dokle se na sudu stiglo sa vašim slučajem? Pa predmet je sad, koliko ja imam informaciju, stigao do apelacionog suda i sad čekam odluku veće apelacionog suda. I kada presuda bude postala pravosnažna, ukoliko se potvrdi... Ako presuda postane pravosnažna, u što ja iskreno verujem, vratit ću se na posao direktorske filijale. Dobro. Nakon svega ovoga ste bili podneli zahtev za sprečavanje zlostavljanja, tako? Da. I šta se desilo s tim? To je na internom postupku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje odlučeno od strane direkcije da nema osnova za pokretanje. U savjet advokata ja nisam išao dalje u tužbu. Dok ste bili na mestu direktora fonda, ali i danas, Uprave Niškog doma zdravlja i drugih zdravstvenih ustanova ukazivali su i dalje ukazuju na problem manjka radnika. Kažu da im je potrebno mnogo više lekara i tehničara, što fond ne priznaje, pa oni sada imaju te takozvane neugovorene radnike za koje platu pokušavaju da obezbedi iz nekih svojih sredstava, što im često ne uspeva, imaju probleme u poslovanju. Gde vi vidite rešenje? Ovo vas pitam sada kao bivšeg direktora fonda. Znate, sad je, to je jedna strana medalje. Dakle, to je malo širi problem i u par minuta pokušat ću da vam što plastičnije to objasnim. Dakle, normativi o broju radnika na teritoriji cele Republike Srbije donosi Institut Batut iz Beograda u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i Republičkim fondom za zdravstveno osiguranje. Izvinite, postoje formule pomoću kojih se obračunava koliko radnika bilo kog profila treba na određenoj teritoriji, a to zavisi od razuđenosti teritorije, od starosne dobi osiguranika, od pola osiguranika, od uprosečenih bolesti tipičnih za to područje. Znači, postoji jedan sistem kako se određuje broj zdravstvenih radnika koji je potreban za određenu teritoriju da bi se pružila zdravstvena zaštita koju je dužno da pruži ministarstvo uz pomoć, to je sufinansiranje Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Ono što je problem takvog načina sklapanja ugovora, taj način sklapanja ugovora zove se otkup plana, je što vi nemate mogućnosti da iskažete specifičnosti određene teritorije. Naročito južno od Save i Dunava, to je problem. Prvo, velika razuđenost niške opštine, preko 50 sela. Da bi sva sela imala isti kvalitet zdravstvene zaštite kao što ima grad, a to i garantuje Ustav Republike Srbije i Zakon o zdravstvenoj zaštiti, potrebno da imaju minimum 1200 stanovnika preko 18 godina da bi dobili lekara opšte prakse. Potrebno je da imaju preko 800 deteta, ja mislim, sad nemojte me držati za reč, da bi dobili pedijatra. Ali mi govorimo o selima koje su 20-30 km udaljeni od grada i govorimo o istom kvalitetu zdravstvene zaštite i po obimu i po dostupnosti, je li tako? I po mogućnosti pružanja, što je nemoguće. Sa ovim brojem lekara nemoguće. Zato što nemate dovoljan broj pacijenata na toj teritoriji da bi dobili lekara koga će finansirati Republički fond, to jest Republika Srbija, to jest Ministarstvo zdravlja, kako god. Ono što je potrebno je izmena u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti koji će dati mogućnost drugih vidova organizovanja zdravstvene službe i veći broj izvršilaca, čitajte između redova, znači medicinskih sestara i lekara, tako da imamo istu dostupnost i isti kvalitet zdravstvene zaštite. Ono što je problem, to je rigidnost ugovora koji mi dobijemo sa republičkog nivoa na nivou filijale. Znači, makoliko ljudi u Niškoj filijali Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja želeli da izađu u susret, mi ne možemo da izađemo iz okvira ugovora. Još jedna tema o kojoj biste možda mogli da nam kažete nešto jeste osnivanje ovog fonda za lečenje dece u inostranstvu koji su najavili iz Ministarstva zdravlja da će uskoro krenuti sa radom. Znamo da je naročito u poslednje vreme javnost bila uzdrmana
slučajima dece koje su obolela teških ili retkih bolesti, za čije lečenje u inostranstvu roditelji nisu imali para, pa su onda građani bili pozivani putem humanitarnih akcija da prikupljaju novac. I oni su rekli da će taj fond uskoro biti osnovan. Šta je do sada bio problem, po vašem mišljenju, da se ovakav jedan fond oformi? Znate, funkcionisanje jednog ministarstva, u ovom slučaju Ministarstva zdravlja, je stvar politike vladajuće koalicije ili vladajuće partije. To je viđenje načina rešavanja problema. Ono što je po meni nelogično, ajte da podsjetimo gledaoce šta se dešavalo par meseca unazad u Republičkom parlamentu. Imali smo zakon kojim je 2% doprinosa sa pozicije zdravstva prebačeno na poziciju penzija. Je li tako? Uz obrazloženje tadašnjeg ministra Krstića, ministra finansije, da racionalizacijom troškova i ekonomičnim poslovanjem u srpskom zdravstvu se javio višak od 2% tih doprinosa, pa je umjesto 12,7 sada 10,7, ono što ide za zdravstvo, što prevedeno u novac iznosi 300 miliona evra. I da je to prebačeno da bi se popunila rupa u delu budžeta kojim se plaćaju penzije penzionerima u Republici Srbiji. Posle toga, punih mjesec dana, vi imate formiranje fonda za lečenje dece, a da vas podsjetim, deca su u zakonski obuhvaćena obaveznim zdravstvenim osiguranjem. Znači, bez obzira da li mu roditelji rade, ne rade, dete ima pravo do punoletstva, a čak i posle toga ako se školuje, na obaveznu zdravstvenu zaštitu koju plaća država, koju mi svi plaćamo solidarno. Znači, država to smo mi, to je naš novac iz naših poreza i naših doprinosa. Malo nelogično, ja mislim da je država trebala drugačije da reši problem dopune budžeta za penzije, da se ostavi novac za zdravstvo, jer para u zdravstvu nikad dovoljno. Iz prostog razloga što građani Srbije imaju pravo da se leče kvalitetno, imaju pravo na savremena dostignuća medicine, imaju pravo na savremene lekove koji se nalaze na svetskim listama za lečenje bilo kakvih bolesti, i retkih, i učestalih, i ovakvih, i onakvih. A mislite da neće biti para za ovaj fond? Pa to je jedini način kako su oni mogli da obezbede neki stalni izvor prihoda, odakle mogu da leče decu koja imaju retke i nespecifične bolesti. Ja samo mogu da postavim pitanje zbog čega se ta deca ne leče finansirajući njihovo lečenje iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Zašto neko dete koje ima retku bolest ne može da ostvari pravo na zdravstvenu zaštitu i da država finansira njegovo lečenje, nego moramo da formiramo fond gde će deo država da daje, deo mi iz naših dobrovoljnih priloga, i da lečenje te dece zavisi od toga da li ima dovoljno para u fondu i da li država u tom trenutku može da nadomesti pare iz budžeta u taj fond da bi se deca lečila. Ja mislim, kao lekar i kao roditelj i kao građanin Srbije, da to mora da se finansira iz Republičkog fonda, što je sasvim normalno. Ali se nije finansiralo ni dok je prethodna vlast bila. Nije postala mogućnost lečenja dece u inostranstvu? Nije. Zašto? U čemu je bio problem? U parama? Pa evo, u parama. Dobro. Pošto je ostalo još malo vremena, da se dotaknemo nekih drugih tema. U Nišu je nedavno bila isključena javna rasveta. Zbog ogromnog duga za struju, građani su bili zabrinuti, organizovali su protesti itd. Ko je, po vašem mišljenju, odgovoran za tu novonastalu situaciju i za velika dugovanja grada? Znate, sve stranke koje učestvuju na izborima, bilo da su oni lokalni ili republički, se bore za naklonost građana, njihove glasove, obećavajući da će stanje koje je trenutno i koje je pre izbora biti mnogo bolje ako dobiju poverenje građana i osvoje potreban broj podrške, glasova podrške i preuzmu vlast, bilo da je to lokalna zajednica, bilo da je to republički nivo. Stranke koje su na vlasti su odgovorne za funkcionisanje grada. Znate zašto vas to pitam? Zato što je na konferenciji za novinare dan nakon što je isključena javna rasveta, zamenik gradonačelnika Ljubo Slavković rekao da je aktuelna vlast 2012. godine, po dolasku zapravo na vlast, zatekla 3 milijarde duga i 3 milijarde kredita koje je ostalo od prethodne vlasti. Kako vi komentarišete ovu njegovu izjavu?
da su oni već zatekli veliki dug koji je napravila prethodna vlast, čiji ste i vi bili deo. Znate, 2000. godine, kada je DOS došao na vlast, zatekao je haos u državi, naročito u financijama države. Svako onaj ko se kandiduje na izbore, građanima saopštava u kakvom okruženju žive, u kakvom miljeu žive, kakve su financije, i garantuje da će on da učini da to bude bolje. Aktuelna vlast je na vlasti 3 godine. Oni su imali dovoljno vremena da povećaju zapošljenje, ali ne u javnom sektoru kod direktnih budžetskih i indirektnih budžetskih korisnika, nego u realnoj privredi, i tako povećaju dohodovnu stranu budžeta, tako namaknu više novca u budžetu kako bi mogli da servisiraju potrebe građana. Imali su dovoljno vremena da naprave reorganizaciju gradske uprave, da je učine jeftinijom i racionalnom kao što su obećavali, ako se sećate predizbornih slogana. Nasuprot tome, mi smo imali u periodu kada je se najviše govorilo pred parlamentarne izbore prošle, da će se smanjiti zapošljenje u državnom aparatu, znači da će se rasteretiti budžet plata partijskih kadrova. Vi ste imali u Nišu da preko 400 ljudi je zaposleno u javnim preduzećima i gradskoj upravi. Smatrate... I time ste opteretili gradski budžet za preko 200 miliona dinara. Da li je to u redu? To građani gledaju i reći će za sljedeće. Ali da li smatrate da postoji deo odgovornosti i prethodne vlasti čiji ste bili deo za novo nastalu situaciju kada je reč o dugovanjima grada? Pa dobro, znate vi koja je struktura tih dugova? Kako je on rekao, to je 3 milijarde duga i 3 milijarde kredita za struju i za sve ostalo što pa da, ali setite se šta je sve rađeno iz kredita, jer grad nema sopstvenih izvor prihoda, jer je stala industrija. To nije samo problem grada. Mi možemo kao lokalna samouprava da stvorimo uslove za investicije. A da li će biti ili ne, ne zavisi od grada. Zavisi od onih koji treba da dođu i da investiraju ovde. Znači, svi ti dugovi koje grad Niš imao su uloženi u infrastrukturu, u opremanje saobraćajnica, ako se sećate revitalizacija toplovoda da se smanje gubici, pa ako se sećate vodovodna mreža zamenjena, pa ako se sećate glavne niške saobraćajnice su rađene, znači to nisu uzeti dugovi za široku potrošnju, nego su uzeti za investicije. Sa normalnom analizom kako će ti dugovi iz kojih izvora da se vraćaju. Da li oni koriste ili prave budžete kao što smo mi radili pre 2012, pre nego što su oni došli na vlast, ili imaju drugu šemu, ja to ne znam, ja nemam mogućnosti dodira budžeta, ali ćemo videti na rebalansu ili vidjet ćemo na sledećem budžetu kako su oni planirali dohodovnu stranu budžeta, kako su razmišljali, koja je njihova politika, kako da se povećaju prihodi, a prihodi na lokalu mogu da se povećaju ili povećanom naplatom nekretnina, znači porezom na imovinu, ili mogu da se povećaju povećani zapošljavanjem građana, jer deo njihovog poreza na zarade ostaje lokalnoj samoupravi. Za 1 milijardu dinara koja dođe više u budžetu, treba zaposliti 10.000 ljudi. Vidjet ćemo kakav je njihov budžet, kakva je realizacija budžeta, koja je ostvarljivost i da li je to što su oni predvideli realno ili nije realno i kako su trošili taj novac koji je grad imao u budžetu. Evo, pošto smo na samom kraju emisije, ja bih vas zamolila da samo da budemo kratki. Nismo se dotakli bitne teme, to je vaš poslanički mandat, koji je prvi po redu, je tako? Da. I sudeći po broju govora, vi ste jedan od najaktivnijih poslanika iz Niša. Kada je bilo izvesno da ćete postati poslanik, vi ste rekli da ćete zastupati Nišlije na najbolji mogući način. Da li smatrate da ispunjavate svoje predizborno obećanje? Apsolutno se trudim da svo svoje vreme i sve svoje mogućnosti stavim u službu građana Niša. Jeste da je ovo kao fraza, nije fraza. Ja se stvarno trudim da maksimalno štitim interese građana Niša, a to ja mislim da sam i dokazao kroz nastupe i zalaganje u parlamentu. A koliko? Nije to samo ono što se vidi, tu su i rad skupštinskih odbora i znači te sednice gde mi pokušavamo poziciji da objasnimo, mi opozicioni poslanici, šta je to što bi trebalo da se promeni, da zakoni koje donosi parlament budu još bolji i u funkciji boljitka života u Srbiji. Najdrastičniji primer je zakon o medijima koji je bio pre par meseci,
gde vi imate da u nazad 3 ili 4 godine se vodi polemika u gradu Nišu o javnom servisu, o potrebi da grad Niš ima svoj vlastiti javni servis koji će da se finansira adekvatno, kao što se finansiraju svi javni servisi u Republici Srbiji, gde ste imali skupštinsku odluku i ove vlasti, i prethodne vlasti, i predprethodne vlasti, da to je potreba grada Niša. Čak ova vlast je imala i skupštinsku odluku da će se ići na referendum oko javnog servisa, a onda ste imali surovu stvarnost u parlamentu, da samo ja i dva opoziciona poslanika pored mene glasaju za lokalne javne servise, a svi oni koji su imali stranačku, ljudsku, gradsku obavezu da podrže te amandmane koje smo mi dali kao opozicija, su uredno glasali da u Republici Srbiji postoje samo dva javna servisa, Radio Televizija Srbija i Radio Televizija Vojvodina. Da li je to u redu? To je već stvar građana da procene i da cene na sledećim izborima. I samo vas pitam za kraj, kako bi sugrađani čije interese zastupate mogli da stupe u nekakvu komunikaciju s vama? Da li već komunicirate sa njima? Apsolutno, apsolutno. Ja očekujem da mi kao poslanici, o tome je bilo reči, ali čekam da gradsko rukovodstvo nam obezbedi prostor gde ćemo moći da imamo kontakt. Do tada svakodnevni kontakt može da bude preko stranke Zajedno za Srbiju. I mene lično ljudi dosta znaju u Nišu, pa tako sam u stalnom kontaktu. U redu. Hvala vam puno na gostovanju, gospodine Bradiću. Bila ova emisija 15 minuta. Moje ime je Marija Vučić.